Yeah. Amici ponovo radi, intervjui na estradi, familija i drugari, rudari, zadrugari, u hotelu i u šari, sportisti, političari, stari i mladi, neko play, neko radi. Amici show. Malo zdravlja, malo bluda, stiže 13. runda, brate moj, ne da zakuntaš. Plesačice, pevačice, patuci, seksi, babice, ovaj show nema granice. A mi džipu dalice. Dobro večer, dobrodošli u najbesmisleniju emisiju sa vrlo smislenim povodom. Došao je u emisiju lako. Tu je lako, jer njemu je lako. Pored njega sedi, jer je počeo da sedi. Zanzibarski guru, doktor Kon. Ali ne predrag. Ali doktor Kon, muzički doktor Kon. Ne pričam ja sada. Tu je i Dušan Kovačević, ali ne pisac, nego loš, nego glumac. I? I stari Lisac. To jeste muzičari, vi znate. A tu je i gospodin Kurbla, Kubura, izvinjavam se. Također je tebi. Prelepo. A tu je i Amidža sa čudnom frizurom, kratkim pantalonama, viremu i pertlem. A tu sam i ja, la la, maleni Andrija. Došao sam kod vas sa svojim drugarima. Možda nastaviš ovo? Koliko može da traje? Ovo možda traje besmisleno. Besmisleno dugo. Sve na nakvar. Samo ti kažem, kad smo se okupili ovde u slavu i čast našeg brata Marinka, Mačgalja, ne može drugačije da se počne. Ja se sećam, jednom smo išli, igrali smo predstavu u Zrenjaninu. Ima čak i snimak na telefonu, nisam to sam sad setio. Najbesmislenije stvari smo pričali u smislu. On je meni rekao da se Zrenjanin ne zove Zrenjanin, nego Zrenanjine. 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 I onda smo mi krenuli da pričamo o Zrenanjinu izvesnom, jer je on dobio... Zrenjine. Nini Zreno, da. I onda je to Zrenanjine i da je to u stvari pravina. Ja potpuno podržavam tu priču, to je potpuno normalno. Tako da kad god smo se družili, sve te priče naše su trajale tako besmisleno dugo i na našu veliku radost. Ljudi, samo da kažem na početku, ko gleda i sad ne zna o čemu se radi. Ova ekipa bliskih saradnika i prijatelja Marinka Mačgalja, sad u martu, je 5 godina otkako nije sa nama. Mi nismo baš htjeli da građamo taj datum, da pokažemo da mi njega mislimo i svim ostalim danima i drugim danima tokom godine, što je bio dokaz i ovaj mural. I baš smo zato zajedno odlučili da to bude evo negde između i tog murala i same godišnjice, jer eto, sećanje na njega živi, ostaje među nama, i eto, ali opet ako ga mi ne spomenemo, ko će ga spomenuti? Pa dobro, ali mi ga spominjamo i ovako stalno. Pa normalno je ovako. Ali mislim da je ovo i na radost, ovo i na radost ovih ljudi koji su ga voleli, koji su išli na predstave da gledaju, koji su slušali vaše pesme, i mislim da je ovo i njima će biti zanimljivo da vide da vide sve nas, njegove prijatelje, da ga nismo zaboravili. Zahvaljujući enormnim naporima Aleksandra Srpskovića Kurble, došli smo do snimka predstave Hasanaginica. I ja bih zamolio režiju da pusti, znači, to je, ako sam dobro razumeo, prva Marinkova predstava. Prva Marinkova profesionalna predstava, da. Još je bio na Akademiji tada, tako? Da, bio je treća, mislim da, tako. Mislim da je treća godina. Ajde da vidimo. Sanago, moja sestra bi da se s detetom oprosti.
Rekao si da možemo da dođemo, šta je sad? Niste svi stigli. Kako to misliš, nismo, svi smo tu. Mladoženju vam ne vidim. A šta će ti on? Njega nismo ni dogovorili, on ovde nema nikakva posla. Čudna stvar, ja sam se jednom ženio i znam ko ide uz nevestu, znam raspored. Ovde brat, ovde čaoši, tako dalje, ovde nevesta, ovde mladoženja. Ovi ima meni umesto mladoženje. Pokazuješ, konja, jesam ja tebi za smrtnju? Ti znači ova pustina, čujem, pališ se kako sad se strudeš za bolje. Šta je to? Misliš li tako po cijeloj Hercegovini? Sad je preko jedno! Ovo ti neću oprostiti! Ovo će daleko da se čuje! Nema suza ako je srce od kamena. Sve što poželim, sve mi postane kazna. Obesneo sam. Napio se ko svinja. A Kubura, reci ti meni, dok ovo malo gledamo, je li ovo tvoja bila isto prva predstava? Pa nije baš prva, ali je jedna od, recimo, prelepo izgledaš, moram te pohvaliti. Što se tebe tiče, prelepo izgledaš. Stvarno, majke mi, to je potpuno neka... Zašto opet ne izgledaš tako? Pa ja hoću, ali ne mogu sad da zasenim mog druga prijatelja, on je sad se doveo u red, pa sad da ima neki reper, ja sam sad negativ. Aha. Dobro, ali vidi, Mačka je od kad se upoznao, on isto izgledao. Nije on nikad imao neke velike varijacije, oscilacije. Jel da? On je bio tako široka ramena, maljav. Imao je tu tapiseriju svoju vrstu. On je volao da kaže da ima rutinu. Da ima rutinu. Da. Bio je ruta. Uvijek je bio onako stamene građe, što bi se reklo. Znači, bukvalno je ova predstava kad smo probali, imali smo mi tu varijanti da se nešto pobijemo. Znači, bukvalno jako teško da ga pomeriš. On kad se ukopa onim njegovim kanđama dole, ne možeš da ga mrdneš uopšte. Ko meda neki je bio onako, grizli. Ali je bio izuzetno opušten i slobodan, s obzirom da mu je ovo bio prvi komad, jako težak komad i bitna uloga u našoj uopšte književnosti u teatru. Bio je Jagoš Marković režirao, on je insistirao da ga profesorka Goca Marić pusti sa časova i da prosto mu dozvoli da može da probe, jer tad nije bio običaj da se u druge ili treće koje je bio da se pušta u profesionalni rad glumac. Treće, da. I Vanja isto. I onda je bilo zadivljujuće prosto koliko je on bio opušten, spreman za rad, koliko je bio, maltene kao da već ima mnogo iskustva, a nije. Tako je bio nekako jako tu imao. Prosto se prirodno snalazio na sceni, to mu je bilo njegovo prirodno stanje. Da, čekaj, mladi... I naravno, lep kolutka, vidiš da kakav je... Da, obojica ste tu, Boga mi lepi, mora kažem, znači, gađalo se malo na to i publiku da se... Ti stano to insistiraš na Kuburi, nešto bio lep, mislim. On je sad, ne ugledam, koliko je tek bio lep kad sve, nije čudo što je privuko pažu na sebe. Mislim, nije ni sada, nije ni tad bio, nego ti kažem, ne znam što ti insistiraš da jeste. Dobro, onda izvini, možda nemamo iste poglede. Ne izgledaš dobro, zato ti kad... A po čemu ćeš se ti sjećati, evo sad kad kažu o Mačke, šta ti prvo padne na pamet? Šta vam prvo padne na pamet? Radost, meni radost. Stvarno, tolika volja da se potroši energija, da se ljudi zabave, da se dobro osjećaju, da se i on dobro osjeća, da... Prosto neponovljiv čovjek i nema tu priče. Užasno nedostaje. Nedostaje zato što nam treba. Treba nam i u medijima nam treba takav čovjek. Treba nam u pozorištu takav čovjek. Znaš, i onda tako kad izgubiš takvu jednu radosnu ličnost, ona je nenadoknadiva. Ne može tako lako da ga neko zameni. I zato mi toliko i mislimo na njega. I mene često neke stvari podsete i ne znam nija. Ali ne toliko sa tugom sada, posle ovih 5 godina, nego sa radošću nekako. Više mi, kao da mi on daje neku pozitivnu energiju. I to je nešto. Da, ali imaš i dalje utisak kao da je tu. Kao da je tu negde. Pa jeste, verovatno jeste. Znaš šta, meni se desilo, izvini, apropo, tu je negde pre jedno 3 sezone. Znači, još je bilo sveže, Mare je možda otišao 1-2 pre toga. Igramo u istu Hasanaginicu. I u iste večeri, iste večeri se meni na predstavi učini da ga vidim tako drugi red, desno skroz, da ga vidim u publici. Završavam predstavu, Vanja mi kaže, ne mogu da se smirim uopšte, celu predstavu, samo ima Rinku u glavi. U iste večeri nam se desilo bez ikakve komunikacije, bez ičega. Eto vidiš. I ja bukvalno mislim da je došao da nas vidi ono kako ide. Da.
Ovaj, baš je tu, znaš, tu je nekako tim, na tim scenama da je igrao, ja verujem mi, evo, Srđan Timarov, ja igramo Kjerove koje sam počeo sa njim. I to je bila posljednja predstava na kojoj on radi, on tad je sve dokrenulo. Ovaj, prvo kad nismo znali, pa poslije kad smo znali. Ovaj, mi dan danas svaku predstavu igramo kod njega u teatru. A i kad smo na gostovanjima, bukvalno svaku predstavu, pre početka predstave, nas dvojice se iza ovaj, zagalimo, pošaljemo Maretu gore poljubac da nas čuva i tako igramo predstavu. Evo već koliko, 4 godine. Da, lepo. Duško, ti si njegov kum? Da. Ovaj, evo, kad spomenem... Ma da ne izgleda tako. Ma da ne izgleda tako. Ne znam zašto. Ja lažem. Ne znam zašto. Ja lažem. Ja lažem. Ali vidi, da uvedemo princip da ovdje niko ne izgleda tako. Mi ovdje uopšte ne izgledamo tako. Ne vredi. Možda nismo ni ovdje. Da. Ja se pitam, ti si u Zanzibaru, koliko ja vidim. Ti si Zanzibar lično. To je lično. To, gospodin Zanzibar. Zanzibar. Dobro večer. Dobro reče, Duško. Ovo, evo, kad kažemo Mariko, šta je tebi prvo u glavi? Postavio se, bar pokušam jedno normalno pitanje. Da, ovaj, ajde kad si pomenuo to, to je jako... jako... Ne na glavi. Ne na glavi, dule. U glavi. U glavi. Ovaj, ajde, dobro, to što si pomenuo, da sam jako ponosan što sam... Ja, neka sad ozbiljno pričam. Sad čekaj. I... Ja ne mogu. Pa čekaj, Haris, a ne vredi, okej, ali tako je bilo i da je maki put, tako da opuštam. Ja da krenem, ja ću da ispjevam sad ovaj odgovor. Reci, šalim se. Uglavnom, me posjeća muzika i ljubav. Jer je bio čovjek koji je zaista volio ljude, volio prijatelje, volio život. I kao što znate, pjevao je božanstveno i u svakoj prilici. To je tačno. I mnogo dobro i svirao i peva. Lako. Bar nešto tačno da kažem. Da, pa jeste, ovaj, nisam znao da ćeš ovo da pustiš. Sad su bili onakvi komentari. Ne veze. Kad kaže Dušan, on je voleo ljude, ali voleo različite ljude. To je jako bitno da se kaže, zato što je on pravio te mostove između zaista različitih ljudi. Svi smo mi na neki način posebni, ovaj, svi ljudi su na neki način posebni, tako da ovaj, se desilo to da on prosto spoji nekoga. Ja sam studirao sa njim 4 godine, smo mi koliko god bili bliski i različiti, dešavaju se neki sukobi i tako dalje, on je bio uvek taj koji je spontano pravio taj ovaj, mir među nama i veselje među nama. I mislim da smo mi svi to prosto olako nekako shvatili da imamo takav talent među nama. Mislim, ne znam da li zatim smo imali onaj pijanino, on nikada nije bio ne znam koliko da li je bio u muzičkoj školi, možda godinu dana ili tako nešto, privatne časove gitare, ali nije bilo pesme da mi spontano ne zapevamo, da on ne sedne za taj pijanino i da prosto krene da nas prati. Mislim, to nije trajalo više od 10 sekundi, samo kako, šta si rekao, odjednom se stvori tu i kolege, ovaj, ste godinu dana starije, godinu dana mlađe, napravi se neka velika žurka i prosto to veselje na akademiji koje je bilo Kapiram, dobro. Popijem. Ajde. Kone, mi smo ga upoznali kroz ovu neku muzičku priču. Da. Pa moje prvo sećanje na njega je uvek jedna ogromna količina energije. Kada svi klonemo, a on ima još. Znaš, sećaš se ostalom kao izlazimo i već smo gotovi, kao, ajmo kući i tako dalje. I on kaže, sad čekaj, krene još jednu pesmu i mi se vraćamo, znaš, kao skidaš jakne, sediš još. Motor. Znaš, ono, ne možeš da odeš kući dok te maki ne pusti. Da, znaš, to je recimo bila, znaš, to mi je ono prva asocijacija i upravo to kao... A druga asocijacija mi je B3. Druga asocijacija B3. Pa kakve to veze ima sa Zanzibarom? Kakve veze ima sa Zanzibarom? Nema veze, sad ćemo i to. Zvi, koja je druga asocijacija? Rešenje kolone B? Sad više nešto. Bojler. Prego što je, morat ćemo ići na spozor. Pre toga, u koji bi ga ulozi sad video? Naprijed od svega ovo što si radi, jel bi on igrao u Slatke muke, naprijed umjesto Kubure? Nemojmo tako. Pa vidi, pored sva. On je imao bi sigurno širok dijapazon uloga koje bi on mogao da igra. Dijapazon.
dijafazon, dijafazon da kažemo, tako se ispravno kaže, kao što se uvek i u Francuskoj se tako govori. Radio bio mnogo toga. Mislim, i ko zna šta bi sve nama padalo na pamet da radimo zajedno. Pa sigurno, da, od svega onoga što si radio, te si ga možda osetio video. Nema, ma, sam, brate, svuda. Kunim ti se, ne postoji, stvarno bi svuda mogo. Ne, ti znaš kakav. Ja mislim da bi on sigurno nalazi krimi serija, da bi on bio neki, ono, da bi odigrao sigurno negde nekog ozbiljnog, ono, bolesnog negativca. Sigurno, ali bolesno baš da ima preklad. Preklad, da, jer ovako. Na to je mislio. Ali mislim da zaista ovo što je sad lako... Pa mislim da bi bio tačan u svakom, mislim, ja znam to, ja sam sa čovekom studirao 4 godine, znate, mi kad prosto kada studiramo tako jednu stvar, možeš da ga vidiš u raznim žanrovima i žanrovima, jako je lako bilo raditi bilo koju vežbu sa njim. To je prosto bilo, to se uradi za 15 minuta, to se uradi od... Mi nismo bili svesni koliko smo u stvari to brzo i lako i jednostavno tako radili, a posle se to videlo... Svi smo mi na neki način radili sa njim koliko brzo, koliko lako, koliko dobro, tačno. Možeš da uradiš predstavu sa njim, možeš da napraviš, mislim, misiju, možeš da snimiš pesmu. Ali ima još nešto, što njega razlikovalo kao i neke druge ljude, tako dalje. On je bio rođena legenda. Bukvalno rođena legenda. Njegovo vreme je tek dolazilo i on bi bio jedan od najprepoznatljivijih naših glumaca, sigurno. Baš u ovom periodu u kom je ga je život zaustavio, ali mislim da je tek sazrevao za... Kad kažeš rođena legenda, ono i stil života, i boemski i pristup i sve išlo je... Pa ne samo to, nego i umetničkom smislu. Ne, umetnički, ali šarm imao koji je... Tako da sazreva rapidno u umetničkom smislu. Da. Par godina pre nego što je otišao. Rapidno da sazreva, da počinje drugačije da razmišlja i on bi, da mu je Bog dao da poživi još malo, on bi već sad za jedno 4-5 godina bi bio onako... Što kaže Andro, u klasi legendi, jer je baš ono se videlo kako počinje da raste, kako počinje ozbiljnije, da ozbiljno da razmišlja, a da ne gubi tu radost, da ne gubi veselje, da ne gubi brzinu. Pa jeste, njega su prvo vezivali malo za komediju u nekom komercijalnom smislu, čini mi se, a onda, dobro, pozorišta, ali onda kad je u Ranjenom orlu igrao zaljubljenog mladića, pa kako su se tu... pronašli svi u tim emocijama, kako je to iznao. Tako da mislim da je upravo što to sam krenuo pričao, da je krenuo u tom smeru, negdje uopšte. Yes. Kažem, ja govorim i ono mas medijski uopšte doživio. U svakom smislu. Ali, šta? Ali recimo tu kad je otpeo tu pesmu, ja mislim, izvinjala, ovu u Ranjenom moru ima onu Kradem ti se, ili tako to peva? Da. Pritom je to snimljeno, ako se ja ne veram, jedan na jedan, tamo na setu. Jedan na jedan na setu. Znači, na setu je uzeo, otpevao bez ikakvog miksa. Evo, zamolit ću reći sad to da vidimo, pa ćemo onda otići, znači, premotat ćemo na Ranjen i Orao. Nema izvedbe koja može se porediti. To spada u televizijski ranjen. Da. Pa to kad oreš, pa te rane. To je izvođenje, to je Ranjen i Orao. Ne, Oro je kolo, bre, ljudi. Rano je, ljudi, rano je, zato Ranjen. Ti ne haješ za volove, za volove srca moga. Cvjetvene mlace suši, sevda hode u nevrat. Allah nek ti drugog da, a mrijem dušo za tobo. Allah nek ti drugog dade, a umrijeh dušo za tobo. Vidiš, on ti je... Ubrate. Ivakijev talenat je bio fascinantan. Sad on ga je imao previše
Čime god je odlučio da se bavi, on je mogao time da se bavi. Tako, sad, njemu je gluma bila prva ljubav, ali da se on posvetio pevanju, teško bi mu ko stao na crtu. On je bio talentovan i kao sportista. Mislim, onako je imao jedan ozbiljno atletski jedan tip koji kao da je odlučio da se bavi sportom. Arvanje, kao klinac, recimo. Tako je. Da, to je bilo. Ali, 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 igrali čovjek, u probnoj sali basket. Znaš kako je tu Kofino? Nije bio uopšte tu. Nije bio nasmejan uvek i tamo. Da, ali je bio. Ali je ti zavuče u rebra. Dobro, zastaćemo ovde, počeli smo emisiju, imamo, spremit ćemo inserte iz predstave koju su igrali oni i Andrija. Pre toga idemo na sponzore. Tijana, dobroveče, krenuli smo priču, pa evo sad da stanemo malo. Dobrodošli, ma naravno, ali da se osvrnemo na naše prijatelje, tu je Kare Nameštaj koji je zadužen za ovaj studio ove sezone. Posjetite njihov sajt ili Instagram profil da vidite šta su vam to pripremili. Naravno i Vizar, cijela ova rasveta, LED ekrani, za to su zaduženi upravo oni, imamo i Globatel. Inače, Globatel vam je spremio posebne iznenađenja u toku meseca marta. Pogledajte na njihovom sajtu www.globatel.rs. Soccerbet kladionice, lideri u priređivanju sportskih igara. Imamo voucher i ovog puta za naše dragi goste. Evo ih. I stvarno mogu kažem, od sledeće nedelje, od sledećeg utorka, vi što nas gledate... Utorka. Nedelja od nedelje do nedelje, pa utorak. Utorak kao dan, 9. mart. 9. mart, dan posle 8. Sedmica je u lotu. Sedmica. Tako je, pogledat ćemo. Znači, utorak, 9. Vi što nas gledate, kad se budete uključili, možete dobiti opasno dobre nagrade. Divi Timuno, dnevna doza vitamina koji su vam potrebni u samo jednoj kesici. Tako je. Možete si popijem po jednu kesicu. Naravno. Neophodno nam je. Ili ujutru, ili uveče pred spavanje, jedna kesica vam je dovoljna. Jeste, sjajna stvar za imunitet, jedna kesica dovoljna za sve što treba se unese u toku dana. Tako je, metro obuća. Ako pričamo o vitaminima. No, normalno. Metro obuća uvek za korak. Ispred svih imaju novu kolekciju, pogledajte na njihovom sajtu o čemu je reč. A tu su i Pink ćevabdžinice, ono što svi pitaju šta je, a možete da ih nađete i u Evropskoj uniji. Znači, svi koji nas gledate možete probati ove ćevabdžinice. Da, će vapi, gotovi za 5 minuta, ludilo. Na dođu oni sami, jel? Do 10. Tako je. Znao ti treba neki tigan, nešto možemo ovde baš sad otopimo na reflektor, ali inače generalno nas pravi je okej. A na live bolnice u mirnom delu Zemuna, sve što možete zamisliti od estetske hirurgije, tako i fizikalnih terapija za naše momke, naravno. Igraj se, molim te. Da. Ana, live za lepše polovine, ali ovo su glumci, sve je moguće, za neku ulogu, izvoli, slobodno. Tako je. Sjajan je, moram da ih pohvalim, bio sam, pregledao sam se tamo i ekstra. Hvala Bogu, za sad je sve u redu. Cargo Butler, naravno, znate svi šta je to. Pink taksi, sa njima stižete svuda na vreme. Imamo besplatne vaučere za naše dragi goste. Waikiki. Da izgledate kao ja. lcw.com online. Evo sad ćemo objasniti to. Imamo pitalicu od strane. I naravno, Pink taksi, vaučer 198032, vožnja teritorije Beograda. Kao imate popust? Afrička šljiva. Da, evo ovako. Sad, evo ovako, imamo pitanje od strane. Pre nego što se vratimo temi večerašnje, ali ovako i treba realno izgleda ova emisija. Ovo nije tema. Ti pitaš kada se ugradi to, da li ostaju slova? Ne, pa da, da li je ona, da li je ona, moram da, ona je aparatić se kupi i onda čitaš bar koda, da. I šta onda, dobiješ ko je to? Pa može da prođe. Potom ćemo. Okej, verovatno da. Verovatno da. Pa ne znam, evo... Znači, uđeš u market, ono, pišti i sve, oni bar... Znači, ovo nije za usta. Nije za usta, a možda i može. Čekaj, najemamo i usta. Kroz ovaj skener, aerodrom, ništa ovo, ne? Ne. Jedino taj kod može bude da kada staviš grudi, kada upališ mobilni, izađe kako je ta izgledala pre ugradnje osoba. Aha. I ti onda kaš... Ne, bolje. Možeš se samo malo, tišnije bolje. Ličiš. Ok, možemo nastaviti. Može. Hvala, ovo je bila mali iskorak. Ok, da se vratimo normalnim pričama. Spojili smo... Ček, vrati. On gleda ovo... Vratite, pa ćete se igrati posle. Vrati posle, druga je noć. Rainbow is night, što bi rekli. Rainbow. U Americi.